Saša, šta radiš prvo kad ustaneš? Prvo kad ustanem, doručkam. Tačnije, perem zube. Tebe smatraju najvećim kritičarom naše estrade, šta ti kažeš na to? Pa mislim da je tako, ali sam još uvijek blag. Kad ćeš da postaneš surovi? A, mogu sad. Koliko je teško biti duhovit u Srbiji? Uf, pa mene nije, mislim da je mnogim teško biti duhovit, da se suočavaju sa raznim životnim problemima, pa onda i to i nije duhovito baš. Šta fali našoj omladini? Obrazovanje. Šta fali našoj estradi? Obrazovanje. Šta teretana uradi u čoveka? Mene. U čemu pronalaziš inspiraciju za tvoje kreacije? Pa u raznim stvarima, na ulici, teretani, u kafiću. Na koji komad garderobe ne bi nikada stavio svoj potpis? Na Juicy Trenerke, u pliša. Koga nema, trebalo bi ga izmisliti? Pa ja postojim, znači ne znam nikak. Čijim kreativnim rukama bi se ti prepustio? Gucci ili Galliano. Da si novinar, koje pitanje bi ti postavio nekome i koja ličnost bi to bila? Pa ja lično mislim da ne postoji ovaj glup odgovor, da postoji glupo pitanje, a ja se nadam da nisam dovoljno glup da bi postavio glupo pitanje. Sa kim bi se menjao na jedan dan? Sa mnogima. Pa recimo sa nekim multimilijarderom, sad ajde, nećemo mu reći ime kao tako. Da vidim kako je to kad troši mnogo para. Čiji garderober bi isto odmah poželao da nije tvoj? Beckhamov. Instagram ili Twitter? Instagram. Koji materijal bi uništio da možeš? Reći samo Dženana, a to je sintetika. Da ne radi lift na 10. spratu, da li bi išao u pešice ili bi ostao kod kuće? Pešice bi išao, zato što jedim pešice i u teretanu i na posu i sedim pešice. Koje jelo umeš da spremiš? Sva jela. Koju hranu sebi nikad ne dozvoljavaš? Nema hrane koju ne dozvoljavam, samo u nekim umerenim količinama konzumiram. Da si, kada popiješ malo više, koju pesmu naručuješ? Pa, obično se ne sjećam. Ana Wintour ili Ana Fendi? Ana Wintour. U kojim trenucima... Tako mi sveti Ana Wintour. U kojim trenucima psuješ i da li je to često? Kako čiješ. Ali odlike inteligentnih ljudi kažu barem da je psovanje. U čemu se najbolje ti privatno osjećaš? I najbolje se u stvari osjećam u običnoj bijeloj majici, običnoj crnoj majici i farmerkama. Ko se kod nas najbolje oblači? U zadnje vreme ko mi je tu kao negdje jako, jako blizu modno je Marina Tadić. Što zameraš današnjoj muškoj modi? Helanke na muškarcima, farmerke koje su helanke, hipsterske brade, male okrugle naočare, a la Moša Pijade ili John Lennon. Koja dama ne bi trebala s naše strade nikada da izađe iz kuće po tome kako se oblači? Noge. To bi bio podugred. Mogu da pišem na zidu. Da se ne zoveš Saša, kako bi se zvao? Vesna. A zašto Vesna? Molim te, objasni nam zašto Vesna. Pa zato što je Anđelka žela da se zove Vesna, a mi pozdravljamo ovog puta Anđelkinog tatu i njegovu koleginicu Vesnu, Kovrđovu. Želela sam da se zovem Vesna. Kome filmu se uvek rado vraćaš? Uvek volim da pogledam, radije neki novi film. A volim, ako ćemo, slago sam sad, Amaliju Pule mogu da gledam milion puta i da mi nikad ne bude dosadno. Zbog koje osobe prelaziš momentalno na drugu stranu ulice? Ja nikad ne, oni obično pređu. Ja idem uvijek pravo. Šta se dešava kad slava udari u glavu? Pa to ne znam, mene nikad nije udarila u glavu, a nemam pojma kad me udari, javit ću vam. Ti imaš magični štapić, šta bi uradio? Šta bi uradio? Pa ništa, valjda bih prvo sebi ono dodelio neko milionček, pa neku jahtu, pa sve to tako. Da ne mora više da radim ništa. Hvala puno. Hvala vama.